Znaš, meni je potpuno jasno da kad ti kreneš da se baviš, a ja sam ušao u ovo kao amater. Ja nisam političar, ja nisam nikakav bezbednosnik, kako bi rekao, radnik, neki obaveštajac, pa da znam ta pravila. Ne znam ni ljude, zato sam natrčavao. Jesam, više puta sam natrčao, zato što, kako možeš pa da znaš, izvini na pitanju, ne možeš ti sve da znaš. Ja u krugu lekara znam ko je ko, mislim i šta je šta. U ovom krugu političara gde sam ja ušao, gde sve svega i svačega ima, ja sam nov tip. I ja se tu rukovodim jednim potpuno ne političkim sredstvom koji se zove želudac. Kad ne mogu s nekim da sedim sa stolom, ja ustanem i odem. Znaš, to se desilo sa ovim mojim bivšim. Mi smo došli u fazu da je to postalo nesnosno. Ja sam imao napačira svaki put posle svakog sastanka i onda sam rekao, to ne može više da se održi. Čisto moje telo je fizički reagovalo na sve to što se događalo. Posle sam ja saznao sve i svašta. Mislim, to je interesantan fenomen. Onda posle ljudi počnu ti dolaze da ti pričaju, znaš. Pa mene zaustavi jedan general, penzionisani, pa kaže, ne si uzom Mitra Kovača, pa on je pravio reformu naše vojske prema standardima NATO pakta. Kažem, jedan novinar, kaže, kad god je trebalo se hvali NATO pakt, imali smo na spisku da njega zovemo. To ne znaš, mislim, kako ja to mogu da znam? Pa to bi zahtevalo da imam celu armiju nekih ljudi koji rade za mene, koji bi to proučavali i tako dalje. Tako da, naravno, pravit ćemo mi sigurno još grešaka, tu uopšte nema dileme. Mada mislim da su najveći broj tih potvorenih ljudi potrošili već. Znaš, ipak su potrošili skoro sve što su mogli da ubace, ubacili su. I to se prilično raščistilo. Znaš, ja sad među ovim ljudima koji su ostali, možda će biti još iznenađenja, ne vidim više tog potencijala, kako bih rekao, nekih prebega i tako dalje. Sad baš čini mi se, funkcionišemo, eto, dobili smo, recimo, ja stalno moram kažem, Jelena Pavlović, koja je jedna fenomenalna žena i fenomenalna advokat. Ona vredi više kak i pet ovi što su otišli, za 50 ljudi vredi. To je jedna žena koja je maher u svom poslu, koja je brza, energična, videli ste kako diskutuju u Skupštini, in media stres, kad je počela ova priča oko finansiranja, odmah napravila tabelu i sve prikazala podatke, razumeš, čak pazi, N1 nije znao šta da kaže, Tatalovićka čuvena nije znala šta da kaže, mislim, bila je zadovoljna odgovorom, ja to nikad nisam čuo u životu da ona prihvatila odgovor neče, jer su traže, stalno oni traže nešto da te diskredituju, znaš, prema tome, kako se budemo širili, sigurno će biti još ubačeni ljudi. To je tehnika. Mi neke ljude prepoznamo, eliminišemo, neke ljude, imamo velike probleme u Nišu, to moram da kažem. U Nišu postoji jedna grupa ljudi koji aktivno sabotira, koji su bili, koje smo mi identifikovali, eliminisali, koje sada sabotira, znaš, onda se pojavljaju pod podcastima priče i sve i svašta, razumeš, i tako dalje. To je stvar sad svakog čoveka pojedinačno proceni, pošto znaš, ti ne možeš da se baviš ceo dan demantima i, mislim, to je kao ona vez da je Pavić napustio pokret jer ja imam hrvatski pasoš. Pazi, to je Tanjug Emito. Nekad bila ozbiljna agencija novinska. Potpuno besmislica. Znači, jedno i drugo je besmislica. Mislim, niti je on napustio. A mi tog trenutka sedimo kod notara i overavamo ovaj sporazum o izlasku na beogradske izbore. Jedan pored drugoga. Tako se desilo i onda smo napravili selfie jer smo tako sedeli da pošaljamo to ljudima. Zato što ljudi pročitaju vest, ne pročitaju demanti. I onda ta priča kruži, znaš, kao vest, to opet se oni svađaju, znaš, ovamo namo. Kaže, mislim da je Nova Esma, ona napisala kako sam ja do sad promenio 3 partije i 2 pokreta, mislim, znaš. Ne znam koji su to 3 partije i 2 pokreta. Bio sam u SPO, to svi znaju. Bio sam 2,5 meseca učlanjen u Demokratsku stranku, tu su me učlanili na silu, polu na silu, kao nekog savjetnika Đinđićevog. Mi smo se jednom sastali, njega su ubili, mene su isterali iz te Demokratske stranke, ova druga ekipa koja je dočekala da on ode. Ovi što se kunu sad u Zorana. Znaš, ovi što pričaju kao Zoran. Znaš, ovoga Zorana, koje je on inače imao na spisku da ih sve eliminiše iz stranke. To je bilo, ja se sećam kad sam bio, on je rekao, trebaju mi pametni ljudi da eliminišem ove moje budale, kaže, koji rade mi o glavi i tako dalje. Prema tome, to je istina, mislim, a ovo sad može svako priča šta mu padne na pamet, znaš, Zoran je mrtav, ne može da kaže. Mislim, tako da, znaš, i onda uvek imaš kad neko tako, onda, kažem ja Zoranu, znaš, ono kao, ja njemu kažem. Svi su njemu govorili. Jeste, svi peru biografije i tako dalje. I to je to, znaš, ja nemam stvarno problem s tim zato što ja nemam lični motiv za ovo za što se borim. Ja nemam baš nikakav lični motiv. Ja sasvim sigurno ne želim da budem... Ja sam 4 puta odbio ministarsko mesto u zadnje 20 godina. Mislim, meni to ne treba. Ja to stvarno ne radim radi sebe.
Znači, uopšte i ovo sad, to napadati za novac, to je najsmešnije od svega. Mi smo svi u minusu otprilike po jedno 10.000 evra i sad imamo te pare s računa i ja danas kažem, hoćeš da vam nadoknadim, kažem Antonijoviću neke pare, a on kaže, ma ima vremena opušteno. Ljudi nisu ušli zbog toga u ovu priču. I to je ljudima čudno. Ja razumem da je to čudno, zato što to potpuno remeti ono na što su oni naučili. Da čim uđeš, odmah deoba plena, odmah lova, mislim, odmah skupi automobili, žurke i tako dalje. Ništa toga se ne događa. Mi svi živimo kao što smo živjeli. Mislim, to što me napadaju za taj novac, pa ja nisam kriv što je zakon takav da sam novac ostane nosiocu liste. Ja nisam kriv. A drugo, prvo ti kažem, ja sam najviše i povuku. Jer bi neko glasao za Jovanja Janjića ili Dragana Stanovića. Evo sad ćemo da vidimo, sad su na izborima, bit će izbori, pa ćemo da vidimo kako će proći. Po anketama su ispod 0,5%. Što to mi je narod prepoznao. Znaš, ima nešto što se zove intuicija. Ljudi možda ne znaju sve detalje nečega, znaš, ali neka intuicija im govori u stvari o tome šta je stvarno tačno se desilo. I to je ovo što je svima neobjašnjivo. Znaš, raskol u pokretu obično nestanu. A mi smo odskočili, udvostručili broj glasača. To je zato što su ljudi prepoznali, ja sam danas bio, danas je bila ova konferencija u Republici Srpskoj na Terazijem u pres centru, znaš, ovoga, i kažem jedan, ajde, da ga ne citiram, jedan ozbiljan čovjek, mislim, i kaže, pa kaže, super ste to uradili, kaže, prava je trenutak kako krećeš u neku ozbiljniju kampanju da budete homogeni, znaš, da nemate rogove u vreći, da ne ulazite s konfliktima, to je kao kad se oženiš, pa je brak od početka klima, pa ti kao hoćeš da ga održiš, on sve gori i gori. I na kraju, naravno, sledi ubistvo, mislim, nije razvod, nego ubistvo, silovanje, mislim, nešto bude, zato što ono što ti smeta samo se pogoršava tokom vremena, problemi se samo umnožavaju, znaš, i to je to. Tako da ja računam, ovo je sve prevazišlo moje računice, znači, moja namera je bila da pređemo cenzus, 3,01% na izborima, 3,01, da pređemo cenzus, da imamo neka sredstva i budžete da počnemo da se širimo. Da na beogradskim izborima imamo opet bar 6 odbornika. To su moje bile želje. Zato što ako imaš 6 odbornika, imaš neka sredstva za te odbornike, neki ljudi imaju neke plate odborničke i ti si taj odbor skinuo sa finansiranja. Pa se to isto dogodi u Nišu, dogodi se u Novom Sadu, onda možemo da se fokusiramo na neki drugi grad. Ne znam, ovi u Pančevu, tvoji će recimo pretpostavljeno da pređu cenzus, pa će i oni imati neke svoje prostorije u opštini, je li tako, kojim pripadaju po zakonu neka sredstva, pa i njih skinemo sa finansiranja, naravno mi ćemo pomagati kad god treba. A onda se fokusiramo na neke gradove da nismo tako dobri, da tu razvijamo strukturu i da se polako širimo. I ono što sam ja rekao i što je Vučić rekao da je veću glupost u životu nije čuo i da ne veruje da sam ja to izgovorio takvu glupost, da mi za 3 godine realno možemo da postignemo da budemo, da osvojimo vlast. Da li apsolutno ili da budemo vodeća snaga, ali u ovim tempom rasta, pazi, mi smo za 6 meseci, znači 6. novembra, pre 6 meseci, kad smo mi se skupili da izađemo na izbore, mi nismo imali ništa. Medije, novac, ništa, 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 ništa. Duplo golo. A sad smo pretekli SPS. I boga mi, i Đilas udišemo za vrat. Znači, tu smo negde blizu. Oni su na 12%, mi smo na 9,5%. Znaš, ovoga. Pazi, to su ozbiljne partije sa ozbiljnim parama. Funkcionerima, mislim, medijskom podrškom. Da, kako iskustvom god isto na političkom. Političkoj sceni i tako dalje. To je više decenijsko. Prema tome, mi ćemo da teramo tu našu ideju, znaš, mislim, svi su, niko ne pominje, znaš, mislim, žena iz Trezora me zvala i rekla, vi ste pogrešili, ja kažem, šta, kaže, vi ste vratili 60 miliona dinara u Trezor, pa kažem, nismo pogrešili, mislim, kako mi ste pogrešili smo, pa, toliko, mislim, to nam je viška bila, nismo potrošili taj novac, a ona kaže, ali doktore, svi izvade lažne fakture, retrogradne i povuku te pare. Ja kažem, mi nismo to radili, mislim, jer smo se dogovorili da ćemo da pošteno. Znam da to zvuči suludo, znaš, ti mene optužuješ za neke pare koje mi dobijemo za poslanike, koje smo realno osvojili, a niko ne pominje da smo vratili mnogo veće svotu novca u budžet, razumeš ovog. Znači, tvrdim, ima tabela, ko želi možda pogleda, ima na našem sajtu koji će sada bude lansiran, pošto smo promenili logo, nov sajt izlazi, vidjet ćete tabelu na kojoj koliko je koja stranka potrošila za izbore. Ono što je prijavljeno, Srpska napredna stranka oko 6 miliona, znači 2,7 ako se dobro sećam ovako i 2,7 donacija, je li tako, sopstvenih sredstava. Znači,
iz budžeta. Znači, 5-6 miliona evra, ali tako? Mi 70.000 evra. Oni su dobili 40% glasova, mi smo dobili 4,5% glasova. A mi smo potrošili koliko manje od njih? 100 puta manje novca. Prema tome, može pošteno, nije uopšte nikakav problem, znaš, ali moraš da eliminišeš u startu ljude koji su ušli iz karijerističkih pobuda. Znaš, njih je lako prepoznati, znaš. Nama se potkro Jerković, mislim, nije se čak ni potkro, to je bila lična odluka Branka Pavlovića, mislim, da ga on dovede i stavio nas pre svršen čin. Inače, bilo nam je prilično, meni je bilo prilično jasno o čemu se tu radi. On je sad na listi SNS-a, vidim, ali tako. Povremeno ti se provuku, naravno, mislim, znaš, mislim, pazi, takve stvari se dešave. Pazi, Trumpu su poturili onoga Boltona kao savjetnika za bezbednost, mislim, koji ga je napljuvo najstrašnije, pa je morao ga smeniti. Pa znači, predsjednik Sjedinjenih Američkih Država da je imao i službe i sve živo da mu referišu, pa se potkrade, to je, mislim, normalno, ljudi greše. Ali mi ćemo ići polako, znaš, na te nane idemo, nigde ne žurimo, mislim, niko od nas, svako od nas ima svoje izvore prihoda lične, svako od nas ima svoj posao, ima neko svoje ime, mislim, mi ćemo i dalje nastaviti da radimo ovo što radimo. Narod će prepoznati, neće prepoznati, mislim, tu, znaš, ti, to je kao prodaja robe. Mi prodajemo tu ideju suverenosti, resuverenizacija, kako mi to kažemo, vratimo Srbiju u Srbiji, tako je bila naša parola. Tako. Kome se sviđa, glasat će za nas. Ko misli da smo foliranti, neće glasati za nas. Ali zašto pljuješ? Ne znam, me razumeš, ja to nikad nisam razumeo. Ja nikad nikoga ne pljujem, ja uvek kažem šta mislim o politici te stranke. A nema lično pljuvanje, to znaš, ovi botovi, pa kaže Starkilja iz staračkog doma, ovaj jedan kaže prostata ti pukla, hoćeš ti nešto da radiš, razumiješ, mislim. Kakva je to kritika, mislim, ne razumijem. Kakve ti veze imaš sa mojom prostatom, mislim. To je najniži stepen diskusije, ad hominem, kako kažu, ono, kad napadaš čovek, to je kad nemaš nikakav argument. Mi ćemo i dalje da nastavimo ovako, znači, pristojno, nikoga nećemo da pljujemo, sve negativne pojave ćemo. Hil će se izdvajati, mislim, sa njim ne možemo baš da budemo pristojni, moram da priznam, zato što ni on nije pristojan prema nama. Znaš, mislim, on će nam biti glavna tema, čini mi se, ali ja mislim da on neće još dugo biti ambasador. Znaš, već u Americi kako idu stvari, čini mi se da neće on još dugo biti, znaš, ambasador, već se pominje da bi mogao Grenal da dođe ovde, znaš. Vidim da mu se mnogo sviđa u Beogradu, da ne ide više nazad. Dobro, ima on svoje razloge, da. Ima svoje razloge, da. Za kraj bi da vas pitam samo za potpise podrške za izlazak na beogradske izbore. Pa evo, ja pozivam sve, znači naše ono standardno mesto u Maršala Birjuzova je trenutno u funkciji, tamo već skupljamo potpise, imamo još na nekoliko mesta, od sutra kreće Novi Beograd i tako. Imali smo puno problema, uvek isto. Notari su nas bojkotovali, klasično. Znači, prvi dan samo jedan notar je izašao i to u 2 sata. Niko nije došao ujutru. Znači, kao i uvek. Znači, to se ne menja, znaš. Notari, overivači, ne znam, neki načelnik uopšte nije pustio overivače, imaju neki kolegijum, taj kolegijum traje ceo dan. Ne misli kolegijum koji traje od ujutru do uveče i tako. To smo sve već videli, znaš. Ovoga ja imam iskustva s tim kad sam prošli put ono skupio potpise. Onda su notari umirali, žene, ćerke imale koronu, mislim, svašta se događalo, pa taj dan samo, onda sutra su već zdravi kod Ren. Onda je, imali smo problema sa prostorom, pošto ne možeš da overavaš u stanu ili bilo gde u nekim lokalima. Da, kad dovedeš overitelja, onda mora jeste, da, to je notara, da. Imali smo problem sa lokalima, niko nije teo da nam iznajmi lokal. Očigledno sad nas ozbiljnije shvataju nego na prošlim izborima. Znaš, prošli put su nas tretirali kao outsidere, pa kao nek skupljaju klinci, nek se zezaju, nek se igraju. Međutim, sad kad su shvatili, sad je malo ozbiljnija priča. Znači, ozbiljno smo se namučili da nađemo par lokala. Neće ljudi, ne, plaše se. Mislim, kaže, izvinite, nema se ljutite. Kaže, vi će da iznajmite na mesec dana, pa će da odete, a posle ne znam šta ću s tim. Znaš, Tako da je to isto problem, međutim, svako treba da ode na našu Telegram stranicu, koja se zove Mi glas, snaga naroda, je li tako? I tamo će pronaći spisak mesta na kojima se overava. Znači, mi ćemo vrlo brzo, mi smo sad iznajmili još jednu kancelariju na Obilićevom vencu, koju smo morali da sredimo, bilo je prilično
haotično tamo i ona će vjerojatno biti u funkciji. Ja bih pozvao sve ljude da dođu odmah. Ljudi misle da sad što mi dobro stojimo, to je u tim anketama javnog mnjenja, da je sve završeno. Ništa nije završeno. Znači, ova vlast je, naučili smo, spremna na sve. Prema tome, bit će tu podmetanja raznoraznih. Znači, mi moramo skupiti bar 4000 potpisa. Kad smo prošli put predali listu, onaj Alimpić koji je bio jedno vreme čak i gradonačelnik, ako se sećaš, iz Demokratske stranke, on je rekao da nikad u životu nisu takvi glasovi stigli, da praktično nije bilo nevažećih falsifikata. Imali smo 46... A da se više nije, da izvinete, što bi narod rekao, trkeljisalo. 14 sati su gledali list po listu. 14 sati su gledali list po listu. Mi smo stvarno skupljali. Znači, meni kad kaže, ovi kaže, skupljujem SNS.